večer, gledate Beogradsku hroniku u danu u kome su se smenjivali oblaci i sunce. Naši reporteri, kao i uvek, svuda gde je bilo važno. Budite uz nas do 18.25. Veći deo centra Beograda danas je bez grejanja od podneva. Kvar će biti otklonjen u večernjim satima, bar tako kažu nadležni. Naša Sonja Stričević je u Savskoj ulici gde se kvar dogodio. Sonja, ako kvar bude otklonjen do večeras, hoće li u toku noći biti grejanje? Prvo ću ti odgovoriti, Slađana, ne, grejanja neće biti, a evo i zašto. Radnici Beogradskih elektrana oko 17 sati počeli su završne radove, mašinske radove na magistralnom toplovodu ovde na uglu Savske i Risanske. Kada se taj posao završi, kako su nam ovde rekli, za to mi je potrebno oko 3 do 4 sata, rekli bismo da sledi možda još i veći posao posle toga. Naime, u toplovod treba upumpati oko 150.000 litara vode i problem je u tome što je zapravo kvar se dogodio ovde u Savskoj ulici koja je inače najniža tačka. Dakle, odavde treba upumpati tu količinu vode do Svetosavskog hrama, a kada se to završi posle nekoliko sati, na teren moraju da izađu i druge ekipe Beogradskih elektrana kako bi izvršile ozračivanje oko 200 podstanica duž ovog prostora. Kada se sav taj posao završi, Beograđani koji žive u zoni Slavije, Vračarskog platoa, Neimara, duž ulica Kneza Miloša i Nemanjine, mogu da očekuju grejanja, to je u jutarnjim satima. Ono što je interesantno, to je da se ovde kvar dogodio pre nekoliko dana. Stanari okolnih zgrada su o tome odmah obavestili nadležno Beogradskim elektranama, ali su oni odlučili da se kvar otkloni tek kada otopli. Taj dan je očigledno bio danas. Zanimljiv je još jedan bio podatak, dok smo razgovarali sa ljudima iz Beogradskih elektrana, kada su nam rekli da je ovaj magistralni toplovod koji toplotnom energijom snabdeva stanove i stanare u centru grada sa Novobeogradskim toplane spada u red najmlađih toplovoda, a star je više od 20 godina. Da se sada primenjuju propisi koji važu zemljama Evropske unije, on bi morao da bude zamenjen. Zato smo danas pitali hoće li to biti ove godine. Odgovor je bio ne. Slađana? Hvala ti, Sonja, na uključenju. Dakle, čuli ste i informaciju. Grejanje tek sutra u prepodnevnim satima. A u današnjoj emisiji Beogradske hronike i sledeće. Zašto je lični bankrot jedini bankrot koji mnogi priželjkuju? Iako je na tržištu nekretnina u ponudi mnogo luksuznih kuća, godišnje se proda tek desetak vila, čija je cena preko 1 milion evra. Ko su kupci? Šta je zid slavnih u kući Asmira Kolašinca i zašto misli da bi Napoleonova vojska pobedila Rusiju da je bila na pripremama u Sjenici? Gost hronike, osvajač srebrne medalje u bacanju kugle na evropskom prvenstvu. Idemo redom. Dva sata je saobraćaj na Starom Savskom mostu bio obustavljen jer je sredovečni muškarac pretio da će se baciti u reku. Situacija je slična onoj od pre 8 meseci kada se na istom mestu događalo nešto vrlo slično. Naš Vlada Palikuća pratio je danas dvočasovnu dramu na Starom sajmištu. Drama na starom železničkom mostu počela je oko 13.30 kada se stari sugrađanin sa sidrom u ruci popeo na vrh metalne konstrukcije mosta i pretio da će da skoči u reku. Policija je na most dovezla i njegovu suprugu i ćerku koje su ga uporno molile da odustane od ovakvog suludog čina. Na licu mesta su pripadnici vatrogasno-spasilačke brigade, policijskog pregovaračkog tima i rečne policije koji dežuraju ispod mosta. Kako RTS nezvanično saznaje, uzrok ove porodične drame su socijalni problemi. Očevici porodične drame bili su Beograđani koji su se zatekli na mostu i putnici u tramvaju koji je stajao puna 2 sata. Pre 5 minuta je ustao čovjek, stoji sad, da li namerava da skoči ili da siđe, ne znamo. Ćerka mu plače, žena tu valjda, šta je znao. To je čovjek jedno 50-60 godina. Ima nekih problema, neće da odustane, zašto, ne znam. Oko 13.40, otprilike tako.
zaustavio se tramvaj, čekamo, tu je i mala beba koja je bila uznemirena, cijeli tramvaj je uznemiren. A to se dogodilo i prošle godine, samo sam ja sa Novog Beograda treba da pređem ovamo. I on je, prošle godine, to je negdje oko pola deset, smo išli jedva alternativnim pravcima. Drama je okončana u 15.45, kada je sugrađanin uplakan sišao sa metalne konstrukcije mosta, skinuo sidro sa vrata i prišao članovima svoje porodice, a zatim je odvezen kolima hitne pomoći. Sličan incident dogodio se 2. juna 2013. kada je 38-godišnji Ivan T. pod dejstvom alkohola zaspao na metalnoj konstrukciji železničkog mosta na visini od 25 metara. Tom prilikom je 9 vatrogasaca učestvovalo u njegovom spasavanju. A zbog klizišta u opštini Ljig i dalje je na snazi vanredna situacija. Ugroženo je 6 porodica, a jedno domaćinstvo iz sela Brančić najverovatnije će biti evakuisano. Stanje na klizištu na magistrali Cetinje-Budva danas je bolje jer se tlo smirilo, to javljaju dopisnici. Građevinari pokušavaju da na tom mestu meštenim obezbede prolaz do Budve, ali je saobraćaj između Cetinja i Budve i dalje onemogućen. Za trajnu sanaciju napuklog i pomerenog puta, kako je ranije najavljeno, biće potrebno nekoliko meseci. A na tržištu nekretnina najluksuznije kuće nemoguće je naći u javnoj ponudi. Ipak one se prodaju. Statistika kaže godišnje 10 kuća čija je vrednost veća od 1 milion evra promeni vlasnika. 18 stari placa i kuća od 600 metara kvadratnih nudi se po ceni od 1.950.000 evra. Za kuću na Dedinju od 400 metara kvadratnih i 12 stari placa vlasnik traži nešto manje od 1,5 miliona evra, što je čak za trećinu niže nego pre izbijanja krize. Ove dve nekretnine tipičan su primjer luksuznih objekata koji se nude na tržištu jer ispunjavaju najvažnije uslove da bi njihova cena premašila 1 milion evra. Nalaze se na najatraktivnijim lokacijama u Beogradu i imaju veliki plac. Iako se na tržištu nalazi i objekti vredni 5 i više miliona evra, njih uglavnom nije moguće pronaći u javnoj ponudi. Vlasnici takvih objekata se apsolutno ne žele da oglašavaju, a ni kupci ne žele da neko zna da su oni kupci takvih objekata, tako da to dosta odrade advokati u tajnosti. Tu malo agencija ima koje odrade tako velike objekte. Kvalitet izgradnje, površina objekta, ali i komšiluk bitno utiču na cenu. Kvalitet izgradnje, kvalitet opreme koji je unet u tu nekretninu, kvalitete iste lokacije i pre svega okruženje. Znači, nije isto ako ste napravili jako lep objekat, ali okruženje kao takvo ne prati nivo i kvalitet opreme koje ima, a drugo je kad imate kuću gdje se također u okruženju nalazi nekoliko takvih objekata sličnog kapaciteta i vrednosti. Ponude na tržištu ima, ali i pored sniženih cena za oko 20% u odnosu na one pre krize, nema mnogo prometa skupih vila. Što se tiče prometa tih velikih i luksuznih, vrlo malo, možda neki 20-30 objekata najviše, preko 1 milion evra. Vrlo teško ćete naći stan koji košta 1 milion evra, jer ljudi više vole da kupe kuću za te pare nego stan. Dok čekaju potencijalne kupce, vlasnici rentiraju svoje objekte. Cene zakupa su također pale, tako da je trenutno luksuznu vilu na atraktivnoj lokaciji moguće iznajmiti za oko 5.000 evra mjesečno. Cena iznajmljivanja i najluksuznijih stanova bez obzira na veličinu i lokaciju ne prelazi 3.000 evra mjesečno. Potpisivanjem sporazuma sa MMF-om uvođenje ličnog bankrotstva kod nas je sve izvesnije. Zašto je lični bankrot jedini bankrot koji mnogi priželjkuju? To danas pitamo gosta Beogradske hronike, profesora Ljubodraga Savića sa Ekonomskog fakulteta. Dobroveče. Dobroveče. Da li se ovoj mogućnosti zapravo raduju oni koji su nedovoljno upućeni ili se zapravo tome raduju svi oni koji su u financijskom problemu? Pa rekao bih da jedan broj ljudi zaista nije do kraja upućen šta znači lični bankrot, ali bih isto rekao tako da postoji jedan broj ljudi koji zna da ova institucija ličnog bankrota postoji u zemljama razvijenog zapada i čak bih rekao u Sloveniji, da tamo daje, rekao bih, prilično dobre rezultate. Dakle, to su da neke informacije, ali sa druge strane to je jedna komplikovana institucija ličnog bankrota koja zahtjeva mnogo priprema od strane države, koja je na ovom nivou razvoja i ovom nivou zaduženosti prilično komplikovana za sprovođenje. Tako da, ja ne znam, vlada je preuzela na sebe obavezu i ima nameru da to uredi. Ja nisam optimista da to može za nekoliko mjeseci da se pripremi i da se na kvalitetan način sprovede.
Ali dajte da objasnimo proceduru. Šta to znači? I kako se zapravo proglašava stanje ličnog bankrota? Pa moramo govoriti na osnovu iskustava, jer ne znamo šta će uraditi vlada Srbije. Evo, mi imamo ovde, ja se izvinjam što vas prekidam, neke podatke od ukupnog broja odobrenih kredita, koliko su oni nenaplativi krediti građana. Jeste, vidimo da su građani, rekao bih, u malo boljoj poziciji. Znači, svaki deseti kredit, skoro 11%, kredit je nenaplativ ili se kasni sa njegovom otplatom najmanje 90 dana. Preduzeća su u lošoj poziciji, 28% preduzeća, znači kasnije već 90 dana, a preduzetnici su čak u najgoroj poziciji, 30% tih kredita je u problemu. U proseku je to 22%. Da će građani, onda broj građana, pošto otplaćuju kredite, možemo reći da je to realno mali procenat, je li tako, imajući u vidu kakva je situacija? Da, čak sam čuo od ljudi koji su zaduženi za to da kažu da to nije tako kritična masa, da to nije, drugi rečima, nije veliki problem za Srbiju, i ja bih rekao da jeste za građane. Uh-huh. Imamo informaciju da 140.000 građana je u problemu. Ali to govorimo samo o fizičkim licima i o kreditima prema bankama. Kada bismo uključili još obaveze prema komunalnim preduzećima, onda bi taj broj građana bio mnogo veći broj građana je bio u problemu. Prema tome, nije to tako jednostavno i mali broj ljudi, tome treba pokloniti zaista adekvatnu pažnju. U ovom trenutku, kada imate problem, sada pričam, sa neplaćanjem računa, kartice, kada imate problem sa kreditne kartice, kredite i tako dalje, to je već preko 200.000 građana. Da, ali to izgleda tako. Oni vam stave uglavnom administrativnu zabranu, ne vode mnogo računa o tome koliko će vam ostati novca preko toga i da li će uopšte ostati kada se pokriju sva dugovanja. Kako to izgleda kad je lični bankrot? Ne, ima zakonski rešenje. Čak i u ovakvoj situaciji kada nema ličnog bankrota, ne može vam neko uzeti celokupnu platu. Može 2/3, 1/3 mora ostaviti i vama. Šta je u stvari... Malo što ostane. Pa, malo. Su zakonske rešenje kod minimalca 50%. Šta je zapravo sad i dobra i loša strana kod ličnog bankrota? S jedne strane, ako neko proglasi, a dakle može da proglasi pojedinac, da nije sposoban više da plaća svoje nastale obaveze, ali isto tako lični bankrot može da proglasi i poverilac. Neko kome neko duguje neki novac. Dakle, jedni i drugi. Zašto se opredeliti vlada Srbije, ne znam, ali takva su iskustva u zemljama Evrope. E sad, kada vi proglasite lični bankrot, vi tog trenutka, ajde možda ne bi da govorimo o iskustvu Slovenije, da oni naprave reprogram na 5 godina, gde ljudima prilagođavaju kreditne rate prema njegovim platežnim mogućnostima. Ako vi 5 godina savjesno se ponašate prema uputstvima vašeg ličnog stečajnog savjetnika, vi stičete uslov da posle 5 godina vaš preostali dug se otpiše. S druge strane, dobro je kod proglašenja ličnog bankrota i činjenica i razlikuje se ako vam banka u redovnoj proceduri realizuje vašu hipoteku, stan za koji ste uzeli kredit i nema što da vraćate, oni jednostavno mogu ceo stan da vam uzmu. I ako još nema, da vam stave zabranu na vaš lični dohodak, da vam uđu čak i u prenedbu neke vaše lične imovine, a kada proglasite lični bankrot, onda ste zaštićeni barem u onom minimalnom delu. Ali, profesore, da raspitam šta može, šta ne može. Da li to znači da bi, na primjer, u slučaju ličnog bankrota, vama praktično izvršitelj određivao da prevedemo, da prevedem to najbanalnije, vi me ispravite, nije stručno, dakle, ovo što ja pričam, koliko možete struje da potrošite u toku meseca, ali toliko vam novca ostaje za struju, toliko vam ostaje za vodu, pa znači da možete se tuširate toliko puta. Ne bi ulazio tako sitne detalje, nego bi jednostavno on kontrolisao sve vaše prihode i rashode. I dakle, imate neku zakonsku propisanu normu, gde biste vi ili koliko biste vi mogli da trošite, znači neko će vam to prosto tako saopštiti i vi treba da se vladate prema tome. Sve ono izvan toga, znači višak prihoda, višak imovine, višak stambenog prostora u hipoteci na koju banka ima pravo da realizuje, sve to je nešto sa čim stečajni, da kažemo, upravnik ili savjetnik za lični bankrot može slobodno da raspolaže i iz toga on praktično vraća anuitete banci. Da vidimo kako su kašnjenja u otplati i da prosto prokomentarišete malo ovu grafiku. Šta kažete? Da, ovo je ukupno 6,7 miliona tekućih računa, 255.000 je u kašnjenju. To je, rekao bih, najmanji problem. To ljudi relativno lako rešavaju. Za kreditne kartice je kašnjenje u otplati 14%. Dozvoljeni minus 7,9 i rekao bih da je ovo lakši deo ove priče. Iako se s ovim ljudi suočavaju mnogo češće, mnogo veći broj građana, u stvari pravi problem je kod stambenih kredita.
ja bih rekao, informacija do koje sam došao, 80.000 ljudi u Srbiji ima stambeni kredit. Od toga možda će se ljudi iznenaditi, svega 5.000 ili samo 5.000 ljudi kasni 90 dana. To nije tako veliki broj ljudi. Ali moram da kažem da su krediti, stambeni krediti u Srbiji 3,1 milijardu. Toliko je povučeno od banaka. Do sad je, možda je to interesantna informacija, do sad su banke ušle u realizaciju 500 hipoteka. Prodato je svega 30 stanova ili kuća. 30 različitih hipoteka. Moram da kažem da za Hrvatsku, oni su u proteklih 7-8 godina realizovali 9.500 hipoteka. Znači, oduzeli su građanima 9.500 stanova i kuća. To je mnogo više. Istina, njihov dug je mnogo veći. Naš je dug negde oko 70 milijardi, znači je dug građana. To je, ajde da kažemo, oko 550-600 miliona evra. Njihov dug je preko 3 milijarde i preko 300.000 ljudi. Hrvatska ima 4,5 miliona, imamo 7,3 miliona. Dakle, kod njih je mnogo veći problem nego kod nas. Pitaću vas za kraj. Šta su prednosti, a koji su nedostaci lično u bankrotstvu? Pa evo, rekli smo, šta su prednosti? Znači, onom trenutku kada vi uđete. A nedostaci su što ljudi u suštini misle da će lakše da reše pitanje, da kažemo, svog velikog duga. Nisam siguran, zato što je ovo ipak Srbija. Ovde još uvijek nema ni zakonska rešenja. Možda bi to bilo dobro kada bi primenjivali slovenački model u kome je, dakle, zaista se pravi jedan reprogram na 5 godina, ali vidimo oko ovih Švajcaraca šta se dešava. Nisu baš banke u Srbiji spremne u tolikoj meri da podele te rizik sa građanima koji su problemu. Mislim da država, ajde, to bi možda moglo da bude za kraj, država bi morala, ako bude, kada bude donosila zakon ili neku uredbu, morala bi da izbalansira te interese dužnika i banaka. I morala bi nekako da podeli taj rizik, jer su i banke takođe u problemu sa velikim brojem nenaplativih kredita. Pre tome, ako je to tako... Ali vam kažem, banke se na kraju nekako uvek zaštite. Tako je, tako je. Ali država, ako donosi zakon, ona zaista može taj zakon da donese tako, koristeći slične modele, naprimjer slovenečki ili neki iz zapadne Evrope, i može da zaštiti ili da olakša kreditne muke zaduženih ljudi. Ali, nažalost, moram ipak pomalo na kraju da upozorim građane da ne očekuju previše. Ovo nije brisanje duga gumicom. Kako stvari stoje u Srbiji, svaki dinar će morati da vrate. Samo što im se olakšava, odnosno to se produžuje njihova agonija, ali u suštini se ne rešava problem onako kako većina ljudi očekuje, misleći da kada proglasite bankrot, ja više ne mogu, a vi izvolite, uzmite šta možete da uzmete. Ja bih rekla da to možda misle laici poput mene. Inače, ovi ozbiljni koji imaju dugove znaju šta ih čeka. Hvala vam što ste bili gost Hronike večeras. Hvala vam. Uprko svemu, u Beogradu i dalje nedostaju mostovi. Još koliko, eto je istraživao kolega Zoran Matković. Rekonstrukcija gazele i izgradnja dva nova mosta preko Ade i Dunava bitno je popravila saobraćajnu situaciju u Beogradu. Od ostalih mostova u najlošijem stanju je Pančevac. Sanacijom centralnog raspona preko Dunava i radovima na novom koloseku pruge, most je stabilizovan što se bezbednosti tiče. Za sanaciju betonske konstrukcije potrebno obezbediti 20 miliona evra. Tramvajski most se relativno održava, krpe se rupe pre svega. Brankov most je u relativnom nekom dobrom stanju. Gazela je jedino, hvala Bogu, da su se iznašle pare i uzeo kredit, vi to znate, i da je izvršena sanacija. Od novih investicija u saobraćajnu infrastrukturu za nadležno ministarstvo, prioritet je završetak obilaznice do Uvojn potoka i izmeštanje naplatne rampe. U toku su i razgovori sa potencijalnim investitorima o izgradnji obilaznice od Uvojn potoka do Pančeva i povezivanje Obrenovca sa obilaznicom na Surčinskoj petlji. Sad nam je najvažnije da spojimo Batajnicu sa Uvojn potokom i radimo na nastavku koju će da spoji Uvojn potok preko Vinče sa mostom sa drugom stranom. To će biti u sledećoj fazi. Naravno da mnogo toga zavisi od finansiranja. Vi znate da finansijska situacija, finansijska pozicija Srbije u ovom trenutku nije takva da možemo tako lako da uzimamo kredite. U okviru Beograda na vodi najavljuje se izgradnja pešačko-biciklističkog mosta preko Save. Izgradnja metroa takođe podrazumeva premošćavanje Save. I to nisu jedini mostovi koji su planirani u Beogradu. Najbitnije je most Vinča. Drugi je leva obala. Spoji sa Novim Beogradom, Novi Beograd, sa Obrenovcem. Znači, to je na Savi, Saobraćajni institut CIP je uradio kompletan glavni projekat i predviđen taj most. To su dva mosta koja su sada najneophodnija u gradu Beogradu.
ali ima i Nadi Huj koji je u planu, pa ima jedan, ako hoćemo da zaokružimo saobraćajnicu, odnosno obilaznicu, ima jedan kod Banovaca. Bez obzira na važnost projekata, brzina realizacije zavisiće od obezbeđivanja sredstava, jer samo za povezivanje Bubanj potoka i Pančeva preko Dunava kod Vinče potrebno je oko pola milijarde evra. Od nedelje 15. marta na prvom programu RTS-a počinje nova serija. Ko je kod koje? Domaćini humorističkog serijala su Nikola Koja, Vesna Trivalić, Hristina Popović. Beogradska hronika proverava kako je danas bilo iza kamerom. Humoristički program, kakav nam već dugo nedostaje i kojeg su gledaoci željni. Istog mišljenja su svi učesnici nove emisije Ko je kod koje. Sadržaj za celu porodicu, mnogo humora, kvalitetne muzike i vrhunskih izvođača. Mogu da očekuju pre svega dobru zabavu, povratak nekog sadržaja koji je, čini mi se, dosta vaspitan, dovoljno duhovit, nadam se. Pa imam više uloga koliko sam video u scenariju, tu ću nešto da pevam, da glumim, svašta nešto. Ne znam koliko će to biti uspešno, nadam se da će se dopasti svima. Pripreme za novi show program Zabavna redakcija je u saradnji sa producentskom kućom Smart Media počela u aprilu prošle godine. Gledalci mogu da očekuju zabavu u najboljem maniru tradicije radiotelevizije Srbije. Jer za ovu kuću je unazad 55 godina proizvodnja zabave bila ozbiljan posao uvek. Od Lole Đukića, Novaka Novaka, Mališa Marinkovića, Predraga Perišića i tako dalje, svi su ovim poslovima zabave takozvane pristupili vrlo ozbiljno. Jedna fina, prvo tekstualna podloga, onda odlični glumci, dobro uigrani, fine muzičke numere, na to ide lepa scenografija, fini baletski, koreografski trenuci i na sve to ide, kako kažemo, mešavina žanrova koje je svojstvena, sad ozbiljno, ovo je samo televizija. Prva epizoda serijala Ko je kod koje biće emitovana u nedelju 15. marta na prvom programu RTS-a u 21 sat. Evo je sada medalja, da ne bude da ja nisam videla, ja sam je čak i držala, da znate, Asmir Kolašinac, evropski osvajač srebrne medalje u bacanju kugle, je gost Beogradske hronike. Dobroveče, dobrodošao, sve čestitke. Dobroveče i vama i bolje vas našao. Sa njim je njegov trener Nikola Tomasović i vama čestitke takođe. Hvala lepo. Dobrodošli. I evo je medalja ovde kod mene. Koliko je teška? Mnogo je teža, da, mnogo je teža nego neke druge medalje koje sam držala u nekim drugim ekipnim sportovima, na primjer. Mislite zbog bacanja kugle? Pa recimo, ali ima to veze? Adekvatno. Svim atletičarima su iste medalje, tako ne znam da li su oni gledali prema meni medalje da prave, ali meni odgovara što je toliko teška. Šalim na stranu, 4 dana je prošlo. Kakvi su sada utisci? Sad ste se malo odslegli, sad znate gde ste bili, šta ste uradili, uspeh koji ste postigli? Pa meni su utisci još uvek nisu slegli. Jer još uvijek slavimo, skoro svako večer smo negde s nekim prijateljima slavimo, tako da još uvijek se nisam ni odmorio kako treba, ali ima vremena, zaista. I želim da uživamo u tvojim momentima. Ja sam vas pitala, pošto sam videla jednu medalju. I nešto smo se dogovorili, predložit ćemo za 2017. u Beograd. Asmir nas je podržao u tome, pošto u pojedinačnim sportovima treneri ne dobijaju medalje kada ih oni osvoje, je li tako? Da. I? Jer smo se dogovorili da predložimo da od 2017. u Beogradu, makar simbolično, da možemo to doraditi. Pa ne mora simbolično, nek bude vaše sve isto. Nek bude isto, jer možemo to doraditi. Vaša ideja je, ajde da kažem, nova, a i nije nova, znate zbog čega, 1991. godine, poslednji kup Jugoslavije, SFRJ, bio u Ljubljani i tada su sa sportistima zajedno treneri izlazili na pobedničko postolje. To je bilo 1991. u znači bivšoj Jugoslaviji, odnosno SFRJ. Dobro, to ostaje znači kao odlična ideja. Ja moram da ti postavim jedno pitanje. Da li je ova tvoja srebrna medalja već našla svoje mesto na zidu slavnih i objasni mi šta je zid slavnih u tvojoj kući? Pa u mojoj kući u Sjenici mi smo jedan deo kuće odvojili samo za medalje, koje su, hvala Bogu, mnogobrojne. Međutim, s obzirom da ih ima sve više, morat ćemo da proširujemo taj zid i da napravimo novi. Ali
zaista mi je drago zbog toga i ova medalja će sigurno imati posebno mesto na tom zidu. Negde kad smo se sreli ovde u studiju, ja sam to pomenula i zaista mislim da je tako. Mi svi vas dočekujemo ovde raširenih ruku i vrlo volimo i vrlo smo ponosni kada vi osvajate medalje, ali mi se čini da ne istaknemo dovoljno vaš način života, vaš trud i sve ono što vi prolazite da biste došli do te medalje. I ko zapravo tu sad vodi glavnu reč? Ti ili trener? Ko kaže spavanje je tada, trening je tada, ruča se tada, večera se tada, onda se trči, onda se ide u teretanu i ne znam šta je sve potrebno da uradiš u toku dana da bi osvojio medalje? Pa ja i moj trener imamo jedan specijalni odnos, odnosno poseban odnos. Mi smo više prijatelji nego što smo trener pulem takav odnos. I mi se u svemu dogovaramo. Svakako da je on tu mnogo iskusniji i u tome mnogo više vremena nego ja i njegova reč se ipak pika na kraju. I on je taj koji vodi, a ja dajem, da kažem, povratne informacije. Vi ste popustljivi? Pa nema tu, Aspir je rekao, istine. Znači, mi se u svemu dogovaramo, posebno zato što sam ja apsolutno na njega fokusiran, ne treniram nikoga osim njega. I to je jedan od razloga što pravimo i dobre rezultate, odnosno Aspir pravi dobre rezultate, ja mu tome pomažem i to je suština odnosa trenera i sportiste. Jeste li postavili sebi ciljeve? Šta znate da, zapravo šta želite još da osvojite? To ću vas pitati. Želite? Hoćeš ti proći? Ajde ti proći. Pa ne, ja sam rekao već u nekim izjavama da ovo nije posljednje ono što je Aspir rekao. Aspir je do sada osvojio 3 medalje na prvenstvima Evrope. Bronzanu, sada srebrnu, pre 2 godine zlatnu. Nije redosled onako od bronzane ka zlatnoj, ali ćemo mi to ponovo moramo da ponovimo. Znači sad ćemo ići opet od zlatne. Pa dobro, a mislim redosled u krajnjem slučaju što nije važno. Da, dobro, mi tako, znate, malo normalno da mi težimo da pobedi na svakom takmičenju. To je normalno. I mi idemo na olimpijske igre da pobedimo, ali znamo mi šta je realno. Idemo i na svetsko prvenstvo da se pobedi. Ali znate šta, u atletici treba pobediti sebe, pa Boga mi onda će i biti pobeđeni protivnici. Mada treba poštovati, pogotovo u atletici, i sva finala. Znači sve ono koji uđu među 8, zaista to je veliko. Kad je atletika u pitanju. Jo, mi očekujemo stvarno te medalje. Aspire, moram da ti postavim još jedno pitanje za kraj. Da li je tačno da si izjavio da je Napoleon, smeješ se, znaš šta ću da te pitam, da je Napoleon, kako je bilo, da bi Napoleonova vojska pobedila Rusiju, da je trenirala u Sjenici. Je li to tačno? Pa je vjerojatno, kao što i gledalci znaju, u ovom momentu Sjenici je više od pola metra. Kako je, čuo si se s tvojim, šta kažeš? Tako da je 10. mart, takva situacija bukvalno liči na pravi Sibir. I klima u Sjenici je zaista jako, da kažem, i oštra i rigorozna i zaista tamo ko se sprema i ko tamo živi, gde god da ode, bit će mu bolje. Odnosno, bit će mu bolje, moći će da pobedi. Sam kažeš pola metra snega, ali to znači da ti ideš za Sjenicu ili ćeš čekati malo? Ne, idem sutra. Ideš sutra? Sutra ću ići. Hvala vam što ste bili gosti Beogradske hronike. Zaista vam želim sve najbolje. Želim da vas ugostim brzo sa nekom medaljom i želim vam da ide sve tim redosledom koji ste planirali. Hvala vam još jednom. Austrijska televizijska ekipa snimala je danas intervju sa našom finalistkinjom na Eurosongu, Bojana Stojmenov, i evo kako je sve to izgledalo. Danas je ekipa Austrijskog javnog servisa ORF posetila Beograd i sa našom predstavnicom snimila video razglednicu. Evo, danas smo se ovde našli sa ekipom iz Beča da snimimo razglednicu koja će nas predstavljati na Eurosongu, gde ja zapravo dobijem paket koji stiže za mene iz Beča. Otvaram taj paket, nešto dobijem, nešto vrlo interesantno, ne mogu da otkrijem još šta. Bojana Stamenov dobila je zanimljiv paket, a šta se u njemu nalazi, saznaćemo za manje od mesec dana, kada svoju pošiljku otvori na snimanju drugog dela razglednice u Beču. Inače, ovih dana su pripreme u toku, snimamo verzije na raznim jezicima, družimo se sa fanovima, radimo na scenskom nastupu, još ne možemo da se odlučimo kako ćemo haljinu, ali dobro, sve su to slatke stvari, slatke muke. Juče smo imali jedno fenomenalno fotkanje i šta da vam kažem, radujem se Beču, nadam se da će zaista tamo zablistati i očekujem vašu punu podršku. Predstavnica Srbije na pesmi Eurovizije nastupit će u austrijskoj prestonici u prvom polufinalu 19. maja. Thank you.
Iako je posle droge krijumčarenje egzotičnih životinja najunosniji posao, svega oko 5% krijumčarenih kontingenata se otkrije. Naša Milica Spasić otkriva danas šta su sve pokušavali da prošvercuju kriminalci preko naše granice. Reptili i ptice su najčešće zaplenjene životinje na carini, ali bilo je i drugih. Jedan lav, jedan tigar, pa čak i jedan slon. A kako je neko mislio da može da prokrijumčari slona? Pitanje za milion dolara. Ali ništa manje nije interesantno ni ono gde završe sve te zaplenjene životinje. Novac je glavni motiv za krijumčarenje životinja i njihovih derivata u drugu zemlju. Egzotične tropske zmije i ptice na vrhu su ove liste, a njihove cene na tržištu kreću se od nekoliko stotina do više desetina hiljada evra. Česta meta su i sisari, a uslovi u kojima se prenose više nego nehumani. Sprečavanje pokušaja krijumčarenja se dogodilo na graničnom prelazu Horgoš. Počinioc je pokušao u gepeku vozila u kartonskoj kutiji gde se obično transportuju banane da prokrijumčari 6 primeraka berberskih makaki majmuna. Videli ste, možda su svi videli kako to jadno i bedno izgleda, u kakvom su uslovima transporta i okruženja oni transportovani. Dešavalo se da na carini, pre svega zbog nepotpune dokumentacije, ostanu i životinje teške više tona. Jedan takav kontingent zadržan je i na našoj granici. Postupak menadžerije mađarskog cirkusa gde su pokušali ulazak u Republiku Srbiju na graničnu prelazu Preševo sa 4 afrička lava, 2 azijska slona i nilskim konjem, gde zapravo nisu posjedovali nikakvu validnu dokumentaciju, što je po automatizmu značilo da bi mi to trebali da zaplenimo. Zaplenjene životinje najčešće završe u Beogradskom zoovrtu i vrtu na Paliću, a trofeji i derivati u Prirodnjačkom muzeju. Evo, ovo je jedna od para rogova američke snežne ovce. Tu je recimo jedna od dve kože leoparda koje su takođe uvežene iz Afrike, takođe bez papira. U muzeju osim prepariranih životinja su i zaplenjene bunde, krzna, torbe, čak i jastučnice mnogih ugroženih vrsta. Zavek ću pamtiti kožu snežnog leoparda. Negde iz 90. godina jedna naša sugrađanka je bila radnica Ujedinjenih nacija u Mongoliji i ona je na njihovom nekoj pijaci i marketu kupila nekoliko kože, između ostalih i kožu snežnog leoparda. Snežnih leoparda danas na svetu ima negde oko 3000 i veoma su ugroženi. Kazne su male, uglavnom novčane. Za makaki majmune sa početka priče plaćena je kazna tek 1000 evra. Njihov oporavak i boravak za 2 godine, kažu u CITES-u, koštao je 10 puta više. Bili smo danas i u Pančevu. Dok se prevoznici žale na nelojalnu konkurenciju, putnici nemaju ništa protiv. Kolega Dragan Mišić. Pančevcima možda ne cvetaju ruže, ali što se tiče prevoza za Beograd, tu imaju sve, i autobuse, i putničke automobile, još samo bicikli. Upućeni tvrde, godinama ista slika. Desetine kombija i privatnih automobila prevoze Pančevce do Beograda i nazad. Uglavnom su oko stanice kod Pančevačkog mosta. Kažu, hteli bi da rade legalno, ali propisi im to ne dozvoljavaju. Dotle u ATP Pančevu se žale da trpe veliku štetu, putnicima je sve jedno, bolje je da ima vozila nego da nema. Ko ne bi poželeo ovakav prevoz? Autobusi, kombi, automobili, još samo bicikl za Pančevo. Puni parkinzi oko istoimenog mosta i ulaze putnici. Kombi je zato što je jeftiniji, ide brže i ostavlja me tamo gde meni odgovara, tačno. Koristim. Zašto? Zato što je po istoj ceni, brže se stigne i jednostavno oni naiđu pre autobusa i to je to. A šta će? Treba svi da žive svoj život, što mogu i da plate, nek plate državi. I ko ne putuje za Pančevo, odobrava konkurenciju. Reče sagovornik, treba zaraditi za život, samo da oslobode trotoar. Ali u pančevačkom prevozniku kažu da ih ozbiljno ugrožavaju. ATP Pančevo plaća obaveze, kontrolišu im sve papire, polaske, održavanje.
dok neko ko ne plaća nikakve poreze i doprinose nije ni registrovan, niti je u bilo kakvom sistemu, staje na svim stajalištima, uzima gotov novac. Kaže pomoćnik direktora firme i navodi da je u oktobru prošle godine opština pokušala da ukloni nelegalne prevoznike i taj mesec je bio uspešan za firmu. Oduzeto 120 kombi vozila od oko 400 koliko deluje na ovom potezu Pančevo-Beograd i u opštini Pančevo. Prihod ATP-a od prodatih karata je skočio za 8 miliona dinara. Ali kontrola ili nije potrebala ili uspela, ko zna šta sve, jer prevoznici ne odustaju. Dovoljno je da popune nekoliko mesta, stajanja nema, neki su i registrovali pa odjavili firmu. Ja konkretno imam otvorenu firmu, mi smo morali da kažemo zbog čega otvaramo firme. Dozvole su nam dali, sad nam to firmu ne daju da radim. Tvrde da ne mogu da rade ni kao obični, niti kao linijski taksisti. Kao međugradski prevoznik ne. ATP Pančevo je registrovao polaske na svakih 15 minuta. Po zakonu niko ne može da im konkuriše pola sata pre i posle polaska. To su isto uradili i prevoznici iz Kovina i Vršca. Pa vlasnicima kombija preostaje da otvore firmu u Aleksincu ili Zrenjaninu recimo, ili ko zna gde, i da kupe autobuse, ali ovako je unosnije. Pokušali smo svim komercijalnim metodama da doskočimo, uveli smo i povratne karte, smanjili smo neke cene, polaske, nove uveli, međutim nije prevoznik taj koji treba da se bori protiv sive ekonomije. Da ste u legalnim tokovima, da biste opstali na tržištu? Naravno. Mislite da ima, da je profitabilno? Naravno, da. Jer treba postaviti neke uslove. Ko može da ispuni uslove, izvoli radi, plaći porez, prijavi radnike i... Legalno ili ne, vrte se brojna vozila na kratkoj relaciji punoj putnika. Vrti se i ogroman novac i veliki porez izostaje. Da li okriviti putnike? Njih najmanje. Bitno im je da sednu što pre, da plate jeftinije, a i karta koju plate tek po izlasku iz vozila ipak je nekakva garancija jer je vozilo registrovano. Gradska uprava Beograda saopštila je danas da će ove godine nastaviti izgradnju regionalnog vodovoda Makiš-Mladenovac, obustavljenu pre 3 godine izgradnjom tog vodovoda. Trebalo je da se reši vodosnabdevanje Grodske, Sopota i Mladenovca. Slede Beogradske vesti. Sekretarka Ujedinjenih nacija i direktorka UNOPS-a Greta Faremo danas je obišla poljoprivredno-hemijsku školu u Obrenovcu, koja je obnovljena sredstvima Evropske unije. Ona je tom prilikom rekla da je jako zadovoljna onim što je videla u samoj školi. Njoj je direktor škole uručio zahvalnicu i kovanicu sa likom Svetog Save, kao podsjetnik na to šta je sve UNOPS učinio za ovu školu. Od Vlade Divljana danas su se u Domu omladine najviše muzikom oprostili prijatelji, kolege i saradnici. Biranim i toplim rečima prisutnima su uspomene na Divljana evocirali muzički urednik Slobodan Konjović, glumac Svetozar Cvetković, pesnik Ljubivoje Ršumović, Srđan Gojković Gile i Momčilo Bajagić Bajaga. Uz ljetno kino, big band, kolege i prijatelji su se od Vlade Divljana oprostili izvodeći njegovu svevremenu muziku. I mi smo došli do kraja današnje emisije Beogradske hronike. Ostanite uz RTS, rada sutra sa vama. Ja vas pozdravljam, vidimo se u četvrtak.